Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka i seći ću ga na manje komade. Evo ovako, i tako ćemo iseći sav svinjski stomak. Meso sam isekla i sada ću pripremiti marinadu. Za to mi je potrebno litar vode koju ću sipati u jednu šerpu i 150 g soli. Uključit ću šporet i sačekati da voda i so proključa. Dok čekam da voda proključa, ovdje sam pripremila tegle u koje ću ređati meso. Prvo ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Sada ću ređati meso u tegle. Ovu sam teglu napunila i idemo dalje. Kada sam napunila tegle sa mesom, stavljam po čen belog luka u svaku teglu. Voda je proključala, sos se istopila i sad ćemo to sve naliti u tegle. I sa ovako vrelim prelivom punim tegle. Teglu nalijete do vrha da prekrije meso i tako odredite sve tegle. I na kraju tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcima. U jednu veću šerpu stavljam na dno krpu i poređat ću tegle unutra. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovakvu šerpu poklopit ću sa poklopcem i staviti na šporet da se kuva 3 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo fino da struji i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako ću tegle ostaviti sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su odstojale preko noći i ja ću sad otvoriti jednu da vidimo kako je to ispalo. Evo vidite kako izgleda meso, marinada i meso kada je pustilo svoju masnoću, kako se fino to sve lepo steglo. Poklopac je dokaz kada ulegne ovaj gornji deo da je to lepo naleglo i da je povuklo vakum i da nema vazduha. I tako možete da držite dugotrajno. Sada ćemo otvoriti da vidimo kako to meso izgleda. Evo, sad ćemo otvoriti teglu. Evo, meso sam izvadila, vidite kako lepo izgleda, izuzetno lepo miriše i sada ću iseći. Odlično je. Evo, iseći ću i ovo drugo parče. Pogledajte kako je to predivno meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i omiljen prilog i uživajte.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjskog mlevenog mesa. I danas ću vam pokazati kako da sačuvate mleveno meso u tegli. Prvo što ću uraditi, u tiganju ću istopiti kašiku masti. Mast se istopila i sada ću propržiti mleveno meso. Sada ću začiniti meso, dodat ću kašičicu i po soli i pržit ću još 10 minuta. Meso je isprženo i odmah ga sipam u tegle. Napunila sam teglu i nastavljamo da punimo i sljedeću. Prebrisat ću vrh tegle sa sirćetom i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Tegle stavljam u ekspres lonac. U lonac ću sipati litar tople vode. Zatvaram ekspres lonac i regulator pritiska nameštam da dosegne temperaturu od 120 stepeni Celzijusa. Ekspres lonac stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. Nakon 90 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz ekspres lonca. Tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade i onda ih nosim na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljeno mleveno meso može da vam traje duže od godinu dana. Uvijek ćete imati spremno meso da pripremite punjenu papriku, musaku ili vaše omiljeno jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da konzervirate slaninu u tegle. Ovako pripremljena može da traje i 3 godine. Prvo što će mi trebati je papir za pečenje. Ovako ga raširite lepo i poređajte na njega slaninu. Ovako ređite listove slanine jednu do druge. Odozgo ću staviti još jedan papir za pečenje. Uvijete ovako sa strane. I preklopite na pola. I onda uvijete slaninu. Evo ovako. I ovako umotanu slaninu stavimo u teglu. I na isti način uvijamo slaninu. Papir za pečenje i odozgo poređamo listove slanine. Poređala sam slaninu, odozgo stavljam papir za pečenje i sada ćemo je uviti. Stavljamo u teglu i tako ćemo ređati dok imamo slanine. Napunila sam tegle i sada ću odseći ovaj papir koji viri iz tegle. I tako ću iseći sav papir. Ugurajte papir ovako u teglu
Vrhove tegle obrišete sa sirćetom. Tegle zatvaram sa poklopcima. Pripremit ću ekspres lonac. Tegle stavljam u ekspres lonac koji razvija temperaturu do 120 stepeni Celzijusa i vrlo je neophodno za ovaj recept. Moj ekspres lonac je zapremljen od 6 litara i sipaću u njega litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i nameštam regulator pritiska da dosegne temperaturu od 120 stepeni Celzijusa. Lonac stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. I nakon 90 minuta kuvanja otvorit ću ekspres lonac i izvadit ću tegle. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljena slanina traje 3 godine. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!